Terenske ekipe Instituta za javno zdravlje Niš pet dana provele su u mestima koje su zahvaćena velikim poplavama. U Šabac, Koceljevo, Mali Zvornik i Bogatić poslata su tri tima samo sa jednim zadatkom – da urade dezinfekciju domaćinstava i vodnih objekata. Tako da su oni maltene po Mačvanskom okrugu špartali, kao što su napomenuli gde su sve bili, a momci su neposredni izvršioci svih tih poslova pa će oni bolje ispričati. Kako kažu, situacija na terenu bila je katastrofalna, naročito u Krupnju. Dnevno su radili po 12 sati, dezinfikovano je više od 300 domaćinstava, odnosno 18.700 kvadrata. Mislim da je najmanje propraćen baš Krupanj. Tu je, za razliku od, na primjer, Obrenovca koje je katastrofalno prošao, voda projurila, znači napravila je haos iza sebe, srušeni su maltene svi objekti, znači 90% kuće razrušeno, ljudi su ostali bez faktički celokupne imovine, stoka, sve, znači njihovo pokućstvo, sve je to otišlo. I bilo je baš tužno gledati te ljude i takvu situaciju na terenu. 90% tih stvari nisu za upotrebu. Znači to se sve baca, to je sve povuklo, neki miris, mulj, to je tinja preko tih stvari, tako da to nije više u funkciji, to se sve verovatno baca, ali ima i domaćinstva gde te stvari moraju da osposobe za normalan život, tako da tu se peru. Tu smo imali prilike i da vidimo na terenu gde ljudi peru svoje krevete. Niški operativci na teren su krenuli i sa jednom pumpom za izvlačenje vode, koja im je bila od ogromne pomoći. Pumpa je odradila 90% našeg posla, znači bez nje ne bi moglo da se radi, jer oni su imali dosta mulja u rezervoarima, sve je to bilo zaprljeno kako je voda nalazila. Uspjeli smo da odradimo veliki deo posla, radili smo u Krupnju njihov rezervoar koji je bio u katastrofalnom stanju. Imali smo posla, znači od jutra do mraka, ali smo dosta toga uradili. I u Koceljevo i Bunare i u Vladimircima kod Šapca i u Gornjoj Brezovici tri rezervoara, izvorište dezinfikovano, znači dosta toga. I da ne nabrajem, bilo dosta tih sela. Radili smo individualne bunare isto, gde se ljudima izlivalo. Pomoću te pumpe smo izvlačili sve to kompletno. Veličković kaže da će kako se voda povlači doći do porasta crevnih infekcija, hepatitisa B, ali i bolesti koje izaziva stoka. Taj porast neće biti epidemioloških razmera, ali oprez se preporučuje jer u većini ugroženih mesta vodovodna mreža ne postoji. Kako je dodao, u ovom trenutku pomoć je najpotrebnija Obrenovcu.